Prilikom formiranja novog rukovodstva mesne zajednice došlo je do ideje da se pripremi revijalni turnir za ljude koji su prerano napustili svet. I tom prilikom Ljubiša Simonović, predsednik mesne zajednice sela Toplac, zahvalio se rukovodstvu Vranjske banje. Svaka čas što se tiče rukovodstva Vranjske banje, dali su nam punu podršku i pomoć. Za početak je ovo ovako možda malo i nedovoljno, ali je tek početak, kažem vam, mislim da će u narednih godina da bude sve bolje i bolje i bolja organizacija. I poenta je da pozdravim sve moje komšije, moje prijatelji, moje drugare iz sela, da treba da se družimo, da ostavljamo mržnje, da ostavimo iza nas, da se ujedinimo, da nešto stvarno ostavimo ovoj deci, da bolje bude za njih, da uživaju u tome. A za ovih 50, ja imam 56 godina, za 50 godina nismo dobili ni mi kao deca jednu žvaku od nekog. E sad je ovo došlo vreme, svaka čast politike našeg predsednika Aleksandra Vučića, koji stvarno posvećuje pažnju svakom delu, svakom mestu ove države, uz normalno našeg poslanika Slaviše Bulatovića, što stvarno nemamo reći za njega i samo reći hvala. Selo Toplac u Vranjskoj banji ima 100 domaćinstava. Prema popisu ima oko 400 stanovnika. U ovom selu škola ima jedno kombinovano odeljenje koje ima 7 đaka.